u 12-članoj ekipi koja će braniti boje Srbije na prvom svetskom kupu sezone u američkoj vojnoj bazi Fort Benning je i Andreja Arsović, prvakinja Evrope u gađanju iz vazdušne puške, koja smatra da u izuzetno jakoj konkurenciji ima dobre šanse za jednu od medalja. Očekujem jednu medalju i jedno finale. Mislim da sam toliko spremna jer prethodni period pokazao je nešto mnogo lepo što je za mene istorijski uspeh na ovom evropskom prvenstvu i u dobroj sam formi, mislim da mogu da ostanem na visokom rezultatu i za taj Fort Benning prvi. Srpski strelci koji su se pripremali u Kragujevcu prezadovoljni su gostoprimstvom i uslovima za rad. Ovo nam strelište to otvorilo je mnogo velika vrata da uđemo spremni, što spremni u sezonu koja počinje baš sa početkom marta, aprila, gde kod nas i dalje vreme ne dozvoljava napolju da se trenira. Tako da jako volimo i ovaj grad i ovo strelište. Strelci Čikamate, Milutin Stefanović i Stevan Pletikosić pokušaće i u Americi da potvrde dobru formu koju su pokazali na domaćim takmičenjima. Svi da kažem, vredno radimo i okupljamo se utorak rano ujutru i krećemo put Amerike i očekujemo jako dobre rezultate tamo. Prva takmičenja u Fort Benningu zakazana su za petak 28. marta.